Ja sam Milica Ristić, imam 33 godine i doživjela sam moždani udar. Ja sam imala simptome koje nažalost nisu bili prepoznati kako treba i na vreme. 18. decembra 2025. godine sam se obratila lekaru opšte prakse i rekla ovim rečima: doktore, ja se ne osjećam dobro, zamaram se, imam vrtoglavice, imam 2 male dece i jako sam umorna. Definitivno nešto sa mnom nije u redu. Gde me je on pregledao i primetio je pad nepčanog luka. Mogu da pohvalim doktora jer me je stvarno lepo pregledao, ali nažalost nije prepoznao o čemu se radi. On je posumnjao na nešto zato što je telefonskim putem kontaktirao stariju koleginicu da se čuje sa njom i da kaže ovim rečima: imam mladu devojku koja ima 33 godine, primetio sam pad nepčanog luka, da li da dajem uput za neurologa, gde je doktorka sa druge strane bila u fazonu: nema potrebe, ima 33 godine, verovatno je od umora. Doktor me je uputio da izvadim krvnu sliku i rekao mi je sutra obavezno da se javim na kontroli. Ja sam preuzela rezultate krvne slike i došla sam ponovo, međutim nije bio on nego neka druga doktorka, gde je rečeno da nastavim da pijem antibiotik jer sam se ja konstantno žalila na bol u grlu, a u stvari to je bila zapušena vertebralna arterija koja je nakon disekcije dovela do moždanog udara. Rezultati krvne slike su bili perfektni, nijedne zvezdice nije bilo, čak i ti neki faktori rizika koji bi ukazivali na moždani udar, masnoća, arteroskleroza, sve je apsolutno bilo perfektno, ali se ja nisam osjećala i dalje dobro. Nakon tog pregleda ja sam ispila antibiotik ceo i kao prividno sam se osjećala bolje. Međutim, 22. decembra, nekoliko dana nakon toga, sam zvala jednu drugaricu da dođe da mi da infuziju jer sam joj rekla da sam iscrpljena i da mi nešto fali. Ona mi je dala tu infuziju, nakon toga meni je opet prividno kao bilo malo bolje, ali definitivno sam ja imala tu ukočenost, bol u vratu, gde sam čak išla samoinicijativno i na 3 fizikalne terapije da me kao malo ta struja izbocka i da me taj vrat koji mi je konstantno bio ukočen prođe. I vremenom je to nekako, ti simptomi su se smanjili, ali je uvek ostala taj neki čudan bol, to trnjenje koje je po meni bilo jako neobično, nešto sa čim sam se prvi put susrela. Bolela me je glava, a da pre toga nikada glavobolje nisam imala, i to me je bolela glava u potiljku, ovom delu ovde gore. Čak nisam tip osobe koji često pije lekove. Ja sam kod mojih roditelja kada sam bila videla da imaju brufen od 600. Popila sam brufen i taj bol nije prestao, gde bi mi kasnije nakon svega doktori na kliničkom rekli da to nije bio bol u glavi, nego je taj rascep ili kako su već oni nazvali, koji se širio i prenosio bol na glavu. Došli su praznici, Nova godina, ja sam se ponašala normalno, čak i taj bol u vratu se smanjio, nije više bio tako intenzivan kao na samom početku. Da bi 8. januara uveče ja i suprug u 11, kada smo spavali decu, izašli napolje da se sankamo. Vukao je on mene na sankama, nakon toga sam vukla ja njega i od tog cimanja i napora i svega, pritom je bilo mnogo hladno, da se krvni sudovi na hladnoći skupljaju. 9. januara u 6 ujutro mi je pozlilo, probudio me je bol u stomaku, osjećala sam mučninu i kada je suprug došao do mene, primetio je da pričam nepovezano, pritom ja sam skroz zaboravila da sam ja udata, da imam porodicu, i tražila sam svoju rođenu sestru da mi ona dođe u pomoć, gde je suprugova baka koja me je prva čula počela sa mnom da se raspravlja
Ja sam konstantno tražila Jecu i da ona zove Jecu i ona kaže pa kako da je zovem, nemam njen broj. Ja kao pa baba evo je tu, je u sobi, spava pored nas, molim te pozovi. Onda je suprug u tom trenutku prepoznao simptome i odmah je zvao hitnu pomoć i onda su me oni odvezli na urgentni centar gdje su me tamo čekali i smestili me u onu žutu zonu i svi ti pregledi su išli jako brzo da bih ja već negde oko 9 ujutru bila prebačena na jedinicu za moždani udar. Tokom prijema na odeljenje ja sam uglavnom bila u svesnom stanju. Moram da pohvalim svo osoblje koje je stvarno bilo jako divno i za sve ono zašto sam im se obratila oni su mi izašli u susret. Moja situacija je bila specifična iz razloga zato što ja nisam imala tromb gde bi oni meni uključili tu neku terapiju koja bi mi spasila život, nego su čekali rezultate magneta koji je bio odrađen isti dan, da ne bi došlo do pogoršanja u smislu da mi se da pogrešna terapija. Ono što se meni desilo jeste da sam ja u petak primljena u bolnicu sa tim simptomima. Tog dana kada je doktor neurolog radio pregled sa mnom, ja sam mogla da hodam, iako mi je cela leva strana bila oduzeta. Međutim, noć subota na nedelju, negde preko noći u 3 časa, meni je ponovo pozlilo. Krenula sam da povraćam, da se ne osjećam dobro. I nakon toga je meni cela leva strana oduzeta bila, gde kada je fizijatar došao u ponedeljak, ja uopšte nisam mogla da stanem na svoje noge, tačnije na tu levu nogu, jer mi je ta strana bila totalno oduzeta. U bolnici sam provela 7 dana. 4 dana sam bila na intenzivnoj nezi u šok sobi, a nakon toga sam prebačena u poluintenzivnu negu. Fizijatri koji su radili sa mnom su bili jako divni i oni su mi dali tu neku motivaciju da ja krenem, da ustajem iz kreveta, da se borim. U početku je taj hod bio uz pomoć pomagala i guralica i svega. Nakon toga, kada sam ja videla da ja mogu sama, ja sam krenula da se krećem pomalo uz nameštaj i da odem do toaleta i nekako sama sebe sam bodrila. Svako jutro sam se češljala i pokušavala da vežem rep i snimala sam to i primećivala razliku da je svakog dana to sve bolje i bolje. Korak po korak, evo me sada ovde, hodam, rehabilitacija i dalje traje, oporavak je taj koji će trajati i do 12 meseci. Ići ću redovno na kontrole i iskreno se nadam da će se sve to u nekom trenutku srediti. Moja dijagnoza koja je bila jeste ta da je disekcija vertebralne arterije, tačnije rascep arterije. Mnogim ljudima se to desi, a da ni ne prepoznaju simptome i da se to tako zaceli samo od sebe. Nažalost, meni se to nije desilo jer se taj hematom pojavio, otkačio i doveo do moždanog udara. Ovim putem želim da apelujem na sve mlade ljude da ukoliko primete simptome u vidu trnjenja ruku, nestabilnosti, duplih slika, da se obavezno jave odgovarajućem lekaru, čak i ako im doktor opšte prakse kaže da je sve u redu, a oni se ne osjećaju dobro, da slušaju svoje telo. Ja sam te svoje simptome prepisivala umoru, budući da imam 2 male dece, malu bebu koja se budila noću na sat vremena i sve sam mislila da je to zbog umora. Takođe želim da kažem svim ljudima da podignem svest, da stave sebe na prvo mesto i da slušaju svoje telo. Meni je nažalost više od mesec dana telo govorilo da se nešto čudno dešava sa mnom, ali ja sam to sve prepisivala samo inicijativnu umoru, što nažalost nije bilo tako.